Čaša, dotukla me trezno, tužna pića naša. Ne prokljem tebe, bila si mi draga. Napusti nas ljubav, nestade bez traga. Ne prokljem tebe, bila si mi draga. Napusti nas ljubav, nestade bez snaga. Neću da ti priznam, ti mi srce rani. Izbačte me tvoje, zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor, sama i bez sreće. Upalit ćeš venje, ali ne, biti neće. Otvorit ćeš prozor, sama i bez sreće. Upalit ćeš venje, ali ne, biti neće. Da se kaješ, za to Bogu hvala. Da budem ko nekad, sve bi sada dala. Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći. Ako te pozove, da će sa mnom poći. Kraj kapije čekaš, jer znaš da ću proći. Ako te pozove, da ćeš sa mnom poći. Neću da ti priznam, ti mi srce rani. Izbačte me tvoje, zovu šadrvani. Otvorit ćeš prozor, sama i bez sreće. Upalit ćeš venje, ali ne, biti neće. Otvorit ćeš prozor, sama i bez sreće. Upalit ćeš venje, ali ne, biti neće. Profesor Ognjene, bio je ovo Šaban Šaulić u izvedbi Armina Vjerića. Nisam primijetio da je Šaban. Profesor se smirio prvi put večeras. Evo, profesore, niste disali, da. Niste zjevnuli. A sad ću reći zašto. Jednom rečenicom. Diplomata je čovjek koji prvo četiri puta razmisli prije nek što ne kaže ništa. Ocjene za pjevanje su 10, 10, 10. Intonacija. Intonacija 10, 10, 10. I scenski dojam. 10, 10, 10. Dakle, nakon...